evo konačno, pitali ste nas. Već dosta poruka je stiglo. Kada će ponovo da dođe Goca Tržan? Kada će ponovo da dođe? Navikli smo da ne može da prođe sezona bez nje, zato što znam da je volite. Makoliko je gledali na YouTube-u, na njenom kanalu, makoliko slušali nove pesme, ako nje nikad dosta. I uvek imamo nešto zanimljivo da čujemo od nje i uvek to bude naravno iskreno kao što smo navikli. Sa nama jedinstvena Goca Tržan! Ženo, nisi nama za jednu noć, nama si za mnogo godina. Da. Dobro nam došla. Kontaš da je tako. Jeste. Dobro. Bolje vas našlo koji put već? Četvrti, peti, koji? Da, peti. Zato što ona je peta sezona, u svakoj si nam bila. I nekako, ne mogu sam više da zamislim da tebe nema bar jednog godišnja kod nas. Pa meni to malo, ali ti kako hoćeš? Tebi malo. Pa nama treba više, nego mi nećemo tebe da gnjavimo. Pa ne znam, jednom godišnjem je u svakom slučaju malo, ne znam za vas. Eto zašto ju svi volim. Vidi, zaključila sam neki dan o tebi jednu stvar o kojoj do sada nisam razmišljala. Ono, iskreno, svi već znamo. Čovjek prosto, ja ne znam kome ti može da dosadiš. I o sebi, na primjer, i svoje čerci. Ajde, dobro, jedino njoj, ajde. Ali generalno ljudima ne možeš, takva si, po karakteru si prosto. A dobro, ja ih malo čak iritiram, znaš, to što nije loše uopšte. U mom poslu moraš malo da budeš iritantan. Oni što ni smrde, ni mirišu, to nekako, jao, vidiš da je slatka, što je dobra, ja sebe ne prepoznajem u tome, jer uopšte nisam u fazonu da svi treba da me vole, ali svi mora da me poštuju, najblaže rečeno. Najblaže rečeno, da. Znaš, evo, sad smo došli do onoga, ti si jako vredna. Yes. To da sad možda sam razmišljala o tome, ali tolike godine opstati, znaš, lako je manje više lako postati, ali opstati toliko dugo. Da, to je teško, da. Naročito u današnje vremena u suštini, zato što se sve izuzetno brzo dešava, da. Da. I jer, znam, recimo, sigurno ti nije milo nakon toliko godine. Koliko si godina na estradi? 25, ovo mi je 26. 26 godina. Intenzivno i stalno raste. Znači, ti nemaš stagnacije, ti nemaš da si bila, da ti slava pala i tako dalje. Šminkanje non stop. Dolazi ti ovako u emisije. Bila si već. Sve mogla kaži, ne mogu više. I verovatno ti se ne da uvek. Ali ti zarad svog posla i publike, ti to stalno sve radiš. Uvijek guraš dalje. To znači posvećenost. Ne, ja mnogo volim svoj posao i baš sam sa svojim suprugom pričala i rekla sam mu, znaš, ja se i dalje kada krenemo negde na nastup i kad sednemo u kombi ili sednemo u auto, krenemo na put, ja se strašno ložim na to kada dođem, pa kad stanem na binu. Mene to i dalje me radi, puni me nekom energijom. One sekunde kad to više ne budem osjećala kao nešto što mi je, što me puni nekim uzbuđenjem, neću više se baviti ovim poslom, to je sigurno. A da li misliš da to može da se desi? Onda ću da postavim predsjednik države. Nikad se ne zna, pazite. Aleksandre. Gledam te. Evo sad se kandidujem, pa da vam pogledam. Ajde da je ovo obavezu koju sam malo prepomenula u kuhinju. Da bi stigla poslana sastanak, da ne budem kriva ako ne staneš na vreme. Ajde pre nego što počnemo bilo šta, gde ti se, ovo, molim te, upali ovo. Znala. Ajde. To je to. Tako je. To je Goca. Ovo je rižoto sa junećim biftekom i sa pečurkama i crvenim vinom. Ja ću prvo da ovu pančetu, bok te, ali se zalepila. U svakom slučaju stavit ću je da se preprži, onako da bude krckava, jer će nam ovo služiti kao dekoracija. Dobro. A zapravo je početak kuvanja. Šta to znači? Na ovome ćemo, na masti koja se otopi od ove slanine, ćemo prepržiti luk, meso. Znači, to će biti ta masnoća neophodna. Tako je, da. Nećemo stavljati i samo na kraju stavljamo. Inače, pre neki dan sam ovo pravila, moj muž rekao, e, zovu te ove iz praktične žene, šta ćeš da kuvaš? Kuvaj im ovo što si danas nama spremila, baš i vrhunski. Znači, ako je dao vam blagoslov, okej. Da, pa dobro, on voli da jede i on je stava da žena mora da zna da kuva, sa čime se ja slažem potpuno, jer volim da kuvam, žene treba da uče da kuvaju,
ne zato što je to ženski posao, zato što ima vrhunskih muških kuvara, nego zato što je to način da budete upravljač svoje porodice. O, jel? Pa da, ne kaže se bez veze da ovaj, ljubav na usta ulazi, jel? E, hoću sad da se malo preprži. Dobro. Tebi nije teško to malo pripaziš da Naravno, ne pregori. Naravno, vrlo rado, dok ti seckaš tamo luk. Tako je, evo, meni je tvoja, kako se zove ova gospođa? Sandra. Sandra je divna. Jeste divna. Sandra nam je već ovo sve spremila. Ovaj, dobro, to je to. Znači, nasickate luk. Nasickate juneći biftek ili ramstek ili šta god ovako na žiljen, što bi rekli. Treba nam 150-200 grama, zavisi koliko vam je porodica i koliko vaši muževi u kućeni jedu. Moj muž jede mnogo, tako da je ovo je što sada kuvam, otprilike bi mogli nas dvoje da ručemo. Da. Ali ovaj, ovo ovako lepo stavite da se ocedi i onda će biti crunchy. Inače, ovaj dim ovde je fenomenalan zato što vam se uvek upali alarm u kući za dim. Mi imamo neki alarm u kući za dim. Znači, jaja kad pržimo, slaninu i čerka palačinke, znači obavezno. On se pali? Ne, je zivo. Pa povedim tamo sa policijom i to ili ne? Pa jest, naravno, da. Nema nama pomoć. Dobro. Dobro, evo malo prepržite ovaj lukić. Tako. I sada ćemo da ubačimo ovaj meso. Žiljen. Tako je, žiljen. Rekla, čekaj ovako. Moram, dok ti to tako malo tu pržuckaš, prvo da krenem do tvog Instagrama. Do pržucka. Pa. Genijalna potpuno. Dobro, evo, bacili smo ovo mesance. Znači, da se malo karamelizuje. Dobro. Goca tržan, dakle, samo ugustate goca tržan, ko nije bio, mada mnogi već naravno jesu. Misliš na YouTube? Ne, sad smo prvo na Instagramu, čekaj. Aha, da. A, dobro. Jer bila si u nekim putovanjima i na ovom ti jako zavidim. A, bila sam u Indoneziji. Bila sam na jednom turističkom putovanju, to nije ono putovanje kao što većina mojih kolega putuje, ide u hotel sa 80 zvezdica, mi smo bili na krstarenju sa 5 zvezdica i ja sam imala za 8 dana 22 zarona sa bocama i odelima. Ma nije valjda? Da, ja sam ronilac. Evo nam boce, pogledajte. Ma, ali nije, znaš kako su lepe i nežne i lepih su boja i ljigave. Pa šta? I ljigaviji su ljudi, ja da ti kažem. A u duši da, to se slažem, to si upravo skoro. Ajdi, brat. E, sad ćemo da ubacimo u ovo. Čekaj, sad nakon što smo bili na Instagramu idemo na YouTube, a ti ubaci i pričaj. Gledam. Obavezna stvar, evo samo da vam objasnim jednu stvar. Kada ova meso vam se ovako malo ispržucka, što bi rekla. Riža ide direktno na ovu masnoću. Ja ću morati malo da dodam putera. Evo, jednom rukom ovo, jednom ono. Naravno. Ajde. Malo je dodala maslaca unutra. Ovo je maslac. Ajde, dok se topi, mogu ja na spot malo? Ajde, kaži. Dakle, žena za jednu noć. Pretpostavljam da su te svi pitali da li si neka bila žena za jednu noć, tako da neću da te pitam. A da li ima žene koja nije bila žena za jednu noć? Mislim, ima one koje se foliraju da su strašno čedne i presvete, ali mislim, nemoj da se lažem. Evo, majke, i svojim muževima smo bile žene za jednu noć nekad. To nije žena za jednu noć u smislu ljubavnice. Ne, vrlo, pa zato vidi, biti žena za jednu noć nekad može da znači žena koja je izuzetno usamljena, žena koja celog života čeka, žena, ali me razumeš o čemu to ti pričam? Da. E, pa o tome pričam, ne pričamo mi sad, e, ovako. Dobro. Zašto je važno da sipate ovako pirinač na masnoću? Čekaj. E, sad pričaj. Dakle, spot. Da, žena za jednu noć, nova pesma, mislim, ima nekoliko meseci, ali pre nego što kažemo šta ima sledeće, vratimo se na pirinač. Da. Obavezno je da se pirinač zalije nekim alkoholom kada pravite rižoto. Zašto? Zato što alkohol otvori pore na riži, da riža izbaci svoj gluten i da izbaci onu skrob koji daje glatkoću i zato je malo prepržite pirinač na masnoći i ja dodajem sada crveno vino. Eto, dobra ideja, dakle, od baš profi. Ovo crveno vino služi da da i ukus, ali pre svega da otvori rižu, u stvari. Svako zrno pirinča. Jer šta je problem sa rižotom? Najčešće kada dobijete rižoto u restoranima, dobijete rižoto gde je
riža na pola skuvana i stoji u frižideru, zato što je to restoranima brže. I zato je često zrno pirinča unutra krckavo, a spolja gnjecavo. Da se to ne bi desilo, onda sipate alkohol u ovoj prvoj fazi kuvanja. Evo, ja sam sipala alkohola da se otvori svako... Ovo, evo, rećemo, prvi put čujem sad. A, vese. Ja ne znam ko nju plaću za finisiju, ja stavljamo da zovemo. Ste vi znali? Eto, nisam joj. Grace, sad moram ovako, da skrenem pažnju na nešto drugo, a nema veze sa pesmom, iako ćemo se vratiti na ono najnovije što pravite. A to je... Tvoji vlogovi... Vidi kako je pokupilo vino, gledaj. Dobro, pusti sad vino, gledaj. Dobro. Vlogovi gde pričaš i ono, baš zaista otvoreno o svemu, ali vrlo, vrlo otvoreno. I vidim da to žene jako voli podržavanje. To ti to uđeš na moj kanal. Jesam, znači, Goca Tržan samo ukucate. Da, subscribe-ujete se, izlazim vam obaveštenje da uz jutarnju kafu slušate moje blebetanje ili da vidite kako nešto kuvam. Jer ne morate samo praktičnu ženu da gledate, možete gledati YouTube. E, sad ćemo u ovo da ubacimo šampinjone. Morat ću da snimam vlogove, ne vredi. Pa to je budućnost, znaš. Dobro, jeste, ali ti se prilagođaš. E, to ono što sam rekla, vredna si, ideš u korak sa vremenom. Tako, viš kako je popilo sve, lažno. Jeste popilo. E, sad ćemo da ubacimo ove vrganje. Dakle, prvo su bile običe pešurke, šampinjonca i vrganje. Kada natapate gljive, pustite ih da se voda slegne, zato što sva ona pesak, onaj što krcka pod zubima, se slegne dole u vodu. Tako da kad dodajete vodu, dodajte je polako, obavezno ove vodice od ovaj gljiva dodate da dobije rižoto, ovaj intenzivan miris zemljasti. Ali nikako ne sa dna. Zato što je na dnu su te čestice peska, zemlje i svega ovoga što inače ima naravno gljivama. Evo, sad ćemo ovo da pustimo. Ali s druge strane, šetar ne iskoristiti taj sok, tako da onda samo za površinu da se stavi. Zato što on daje aromu. Ja ću sada, ajde mi stavi vodu da se gre na ketleru. Ja ću da ubacim majoran, to je jedan od mojih omiljenih začina. Jer je, da, ide fantastično, se slaže uz ovaj zemljani miris i ukus pečuraka. Dobro. Gde su, aha, sobiber, dobro. Sve ti je tu. Ajmo sad na vlog i na kanal. Dakle, šta je to što žene najviše pitaju? Jel ti daju li nekada ideje? Jel ti pitaju za predlog? Da, imamo jednu rubriku koja se zove Pitanja i odgovori, gde žene postavljaju pitanja i ona koja su najinteresantnije, najživotnija i koja se često ponavljaju, onda ih da snimim. Mislim, suština je da ja tu nikome ne solim pamet i nikome ne pokušavam da objasnim kako da živi. Ja samo pokušavam da pomognem svima onima kojima možda potrebno neče i tuđe iskustvo da bi ga uporedile sa svojim. Daleko od toga da sam ja najpametnija ili da je moje iskustvo jedino ispravno, ali makar imam iskustvo, pomožete da razmislite o tome kako se neko drugi bori sa tim. Drugo, hoću da objasnim svim ženama da smo svi ljudi od krvi i mesa i da sve imamo slične probleme u životu. Nebitno da li smo u svakom trenutku našminkane, da li... Na televiziji. Tako je, da li foliramo. Tako je, tako je. Sve imamo iste životne probleme, svi se nosimo sa istim tim dilemama u životu. Mislim, to je suština mojih vlogova. To da nikog nije pošteđen, u stvari. Tako je. Pojačaj da mi ovo, molim. Evo ti ga. Gde ćeš više? Na devetku, tako. Ma ne krok. Ma da. Ma krok, ajde. E sad ću ovde da dodamo jednu kockicu za suku. Takozvani ili takozvani bujon, tako što rastopite kocku u pola litre vode, ali ja ću to da uradim kraćim putem, dodaj mi sad taj ketlo. Sam malo, sam još nije. Jeste, jeste, vri, vri. Vri, vri, ali nije samo, on se isključio. Evo ga. Evo ga. Ajde se, sipaj malo vodice. Sipaj malo po malo. Mislim, dobar rižoto, dosta, dobar rižoto je onaj koji se postepeno kuva, postepeno mu se dodaje voda. Ću sigurno reći da smanjim. Smanji malo sada na osmicu. Pušti, pušti da ovo popije. Kad popije, onda ćemo dodati još. Ajde. Lena, moram da pomenem Lenu. Bila nam je jednom i Boga mi je mama zabranila. Zavrnula Slavinu. Kako je pubertet? Odlično je. Sve je super. Ona je okej, devojčica. Bori se ona sa mnom, borim se ja sa njom. Mislim, super je, ne mogu da kažem. I zamolila me je nešto što je meni potpuno sad razumljivo. Rekla mi je, možeš li moliti da prestaneš da pričaš o meni na televiziji u novinama? Sad je došlo u tu fazu, da. I mislim da ima pravo. Da, apsolutno nije, niko nije, ona ne želi da bude popularna kao Gocina ćerka, ona želi da bude Lena, da sa svojim vršnjacima priča o onim stvarima koje su
mišljenju. Oni ima bliske. I to je to. Kod mene u kući je stalno žurka i pijama party. Ja non-stop vodim... Da, ja non-stop vodim računa nekoj da čurli silno. Onda, mislim, kad uđe u kuhinju, znaš i sama, više vremena provedeš perući za njima ono što su ostavile haos, nego da im spremiš večeru i tako. Ali ja volim to što je normalno, što se druži sa normalnom decom, nije prepotentna. Eto, veliki uspeh isto, tvoj. Pa ne znam što ti kažeš. Šta se reći, što hoćeš, ali tako? A znaš šta, nije prepotentna, možda ne bi bilo ni loše da bude, ali u stvari nema, super je ovako, stačno je dobro onako kako jeste. E, sad ću probam ove zrno pirinče, vidimo da li je krsko unutra. Njama. Miriše, ne znam kako vama do tamo. Još je meni... Da. To znači da ste se svi pozvali da dođete da probate. Morate probati posle. Evo, ovako izgleda dobar rižoto. Ove rižoto je popio svu vodu, svo vino. I miriše ceo studio da čekam da probam. Jel da? Čekam da vidim, stvarno. Pritom sam gladna, ako ćeš iskreno, nisam stigla ništa da jedem danas. Pa onda ću ti ovo jako prijeti. Kako ovo zovu na onim američkim televizijima? Comfort food. Oh, jel? Da. Comfort food, evo neko pored mene ko će hteti da dođe da proba. Ma, može. Ajde, jedna žena nekada dođe. Svaki put dolazi muškarci. Žene su najveći kritičari. Šta bi ste vi rekli u Zagorcu? Da vidim da se svi sve vreme smeštate, klimate glavom. Za ovakve reči, znači... Se pronalazite kao žena u svemu ovom o čemu god se priča? Upravo. Evo, možete da pitate i ostale. Znači, upravo smo se tu našli i sve ono što malo primenimo, istina. Istina. Znaš šta, ja sam skoro pričala sa nekim svojim prijateljicama i spremaju one slavu. I kaže, jao, 5 dana ne izlazim iz kuhinje. Kažem, jesi čula za catering? Istina. Pa ne, kaže, moram ja sama. Što moraš, ko će da zna? Tako je. Čoveče, zašto sebi otežavaš život? Zašto sebi oduzimaš korisno vreme koje možda provedeš sa svojim suprugom, šetajući sa svojom decom, šta god, ići i idući u bioskop? Zašto se mučiš? Jer je naš mentalitet takav da će za mučenicu reći, a, potrudila se, vidiš, inače ne bi valjala. O, da, pisat će joj na nadgrobnom spomeniku, potrudila se. Tako je, potpuno se slažem. Ajde, brate. Bićeš prvi ženski predstavljaj. Uzimamo nešto i da je ovde nešto. Ajde. E ovako, sad ćemo da iseckamo ovaj parmezan na kockice. Dobro. Sitne. I ovaj parmezan će tako u tim kockicama da se rastopi u tom... A, stavljaš ga tu, a ne na kraju preko. Dobro, dobro. No. Mora da se razlači. Okej, bebe, stavljaj. Evo ga. Ljudi, kako ovo dobro. E... I ono što je izuzetno važno za kraj jeste jedno parče putera da dobije ekstra sjaj i ekstra ukus. To je na kraju, dakle bilo na početku. Na kraju, tako je, na kraju dodate jedno parče ovako malo putera. Jer puter je važan za svaki rižot. Boga mi, Goco, dala si nam prave one savete. Iskustvo čini čudo. Znaš šta, meni je interesantno kako ljudi zaista mene kad vide misle da živim nekim našim... Evo, vidim da tražiš. Nemoj, skloni se, molim te, od moje kuhinje. Ja sam... Poslužila sam joj, sad mogu da idem. Tako je. Nije to, nego ja mislim da dve žene nikako ne smeju da budu u istoj kuhinji. Sve mogu da podnesem. Mogu da podnesem i da mi se meša u make-up, da li će da zna... Ali da mi kuva i da mi nešto prčka oko moje kuhinje. To ne. No. A tri može. Ne, da, tri može, da li da ja ne pipam ništa? Ne mogu, ja sam, evo ga gotovo, i sad ćemo da ga sklonimo. Došao je trenutak. Deder ga, Znači, izmučila nas je mirisima onoliko. Ja izgledam next cross. Isto. Evo, sad ćemo da ga sipamo, lepo. Čekaj, ovo nije ovde vrelo? Nije. Tu nije. A ti si već, ja tražim neku fancy, ona već sipala. Mislim, mogla sam i rukama, ali malo glupo. Šalim se. Evo ovako, sad ćemo lepo da nacepkamo ovog. Sad ide gore pečan. Tako, od ovog pečan. Čujem kako pričate, kraljica, slobodno uzmite mikrofon pa dajte komentar. Evo slobodno, uzmite, evo, ne znam gde. Pitali ste se čemu služi slanina, evo ovo me služi slanina. Ja sam se pitala čemu služi slanina. Bez slanine život nema smisla. Pozdravite moj mlađi sin, samo jede slaninu. Ja obožavam slaninu. Da. Ovo je za mene, Goco. Meni deder malo jače.
Tara! Bravo, bravo, bravo. Znači, ako se nekog gasiće števanja, otvara i restoran. Izvolite, gospodin muž. Jel' tako? Da. Eto, vidiš. Slobodno, gospođo, uzmite mikrofon. Pre svega moram da pozdravim vašu i našu gošću i da kažem da je za mene prijatno otkrovenje. U svakom slučaju, nikada vas nisam zamišljala tako. Pa da, ljudi obično misle da sam ja neka prepotentna kretenka, što je sasvim... Kretenka, ali prepotentna, da. Da. Ali moram vam kažem da u mom poslu to uopšte nije loše, zato što u startu od vas odbije neke ljude koji su zlonamerni i imaju potrebu da vam... Dobro sito, dobro sito. Da, da. I ja sam razvila taj sistem odbrane zato što sam ja sama po sebi izuzetno emotivna i empatična i osetljiva. I to je u startu jedan gard gde se ljudi u principu sami odbiju. Devica. Ja sam dupli rak. Ara. Da, bravo. Biće da je zbog toga dobro. Izvoli, evo slaninicu. Molim te slaninicu, meni bez. Taram. Izvolite. Pa evo kako to napravi Goca Tržan. Ne znam kako će ti se restoran zvati. Znam da će tu gost biti sigurno. Chez moi. Kod mene. Jesi skuvao ovaj pirinač? Jeste, i malo prebio kom, bez brio. Dobro. Valja? Neću ja prvo. Vada, ja sam već rekla. Šta reći? Pa drago mi je da vam se sviđa. Kuvajte samo svi ubiti. Ne poliram se, zaista. Ovo je toliko ukusno. I brzo se sprema. I ne morate provedete 3 sata pored ovo. Mislim da mi sad zavide. Ovo je baš ono... U restoranu kad bih naručila nekom baš ono dobrom, rekla bi, ali ovo odlično. Znači, za restoranske uslove profesionalne. A tek vino što mi se dopada. Da, moj muž inače voli da jede, ovo je jedno od omiljenih jela, tako da Radomire, ovo je za tebe, ljubav. Rašo, hvala što sam ja probala da ne bi tebe... Ne bi ni mi. Gosto, još nemo kažu kakav na jelu, takav na delu. Na delu, ali te žena ishvali. Ako će, ako neću ja. Tako je. Zaslužio. Jel jeste zaslužio? Jeste zaslužio. Eto, i to treba da govorimo svojim muškarcima, ali tako? Pa tepajte im, ali ne da im titrate bez ikakvog opravdanja i bez ikakvog smisla, zato što tada pravite čudovište. Ali ako je neko dobar prema vama, ako je kvalitetna osoba, dobar otac, pre svega dobar muž, da, titrajte im, ugađajte im, ugađajte jedno drugom, to je jako važno. Mislim da je za bračne parove izuzetno važno da imaju neko svoje vreme, koje odvajaju samo za sebe, bez dece. Zato što to sam gledala jednu američku glumicu koja je rekla, moj suprug i ja smo se dogovorili o sledećem, napravili smo konsenzus o sledećem. Beba ulazi u naš svet, a ne mi u njen. Prema tome, ona treba da se prilagodi nama, a ne mi njoj. Žene, mi smo, naročito na Balkanu, sklone da podredimo ceo svoj život deci i da potpuno zapostavimo svoj bračni život i svoje muževe. A onda nam, ko kriv? Da, onda nam je đavo kriv. Mislim da je jako važno da napravite dobar balans. Tako je. Ostavite dete nekad, babi, dedi, tetki, nekada ih pričala na sad. Mene baba odgajila, mislim. Roditelji su išli na posao svaki dan, nije bilo, ne mogu. I vrtić, brate, u jaslice sam išla od ne znam kog meseca. Tako da, posvetite vreme jedno drugome. Mislim da je izuzetno važno da bračni parovi ne gube svoju intimu i svoju bliskost, jer gubljenje bliskosti u braku je ono što nas zapravo udaljava. Udaljava. Jer sve se menja, naše tela se menjaju, naše navike, i ljubav menja oblik, seksualne navike menjaju oblik, ali je bitno da vi sa tim nekim s kim živite, imate suštinsku bliskost, evo živa istina. Istina, živa, neka si. Ovo je pare na me, ma sad mi je žao što se nije razbilo do kraja. Pa mogu ja što? Ma može, želite da podijelite, dobro. Goca Tržan, što god da kažem, dodatno neće valjeti jer je rekla sve ono što treba. Zbog čega, mnogo su vam pisali na početku, da to sam zaboravila ti kažem, ovo kačite, mi se ne zovete, kačite, tako da evo, bila je Goca i dolazit će, kad god ko želite, tu je za vas, kao što vidite, ovoliko godina, nadam se da će biti još 5 puta toliko, Goca mi zajedno s tobom, eto. A dobro, ako budu ove estetski hirurzi radili kako treba, da, ali u nekom trenutku žene stvarno više nisu za slikanje, znaš. Pa kako se uzme? Pa ne, mislim, nisu za prečisto slikanje. Ma u stvari jesu. Ma jesu. Nije u svom stilu da znamo što kako. Ne treba biti sujeta. Tako je. Goca Tržan. Hvala vam puno. Ćao.